sam Fifi, ne zaboravi me. I došla sam kod teta Lale u cvetnu radnju da vidim šta ona radi. Zdravo, teta Lalo! O, slatkih mi krompirića, dete, drago! Spremam se za večerašnji cvetni bal! Prevarenih mi maslačaka! Potpuno sam zaboravila na bal! Fifi, ne zaboravi me, je zaboravila! Izgledaš zauzeto, Popi. O, ceo dan sam na nogama, Fifi. Svi žele da obuku nove, lepe stvari za cvetni bal. Šta ćeš ti obući za bal, Fifi? Pa, još ne znam. Sigurno imaš neku ideju. Prezauzeta sam da bih razmišljala o tome. Ali, zar ti nije bitno kako ćeš izgledati na cvetnom balu, Fifi? Nije bitno kako izgledaš, ljubičice, već kako se osjećaš, to je bitno. Zdravo, cvetići! Zdravo, Pip! Imam veoma važnu poruku od Narcise. Ova želi malo svile, satena, šljokica i čipke za svoju balsku haljinu. Mislim da Narcisa želi da osvoji teta Lalinu medalju za najbolju haljinu. Ja ću to odneti Narcisi, Popi. Hvala ti, ljubičice. Reci li da ovo sve košta 3 cvetna novčića? Reći ću joj. Vidimo se na balu. Bolje da i ja krenem. Mogu ja sa tobom, Fifi? Potrebna mi je pomoć. Znaš, želim da izgledam lepo na cvetnom balu, ali ne znam šta da obučem. Zašto ne obučeš sjajni ogrtač i budeš Pip Šarmantni princ? Pip Šarmantni princ? Super ideja! O, šarenih mi lepterića, ne znam šta da obučem večeras, Fifi. Ne i ti, Bumble. Svi u cvetnoj bašti su uzbuđeni oko večerašnjeg bala. Da li da stavim ovo? Ili ovo? Treba da odeš da pitaš Narcisu. Ona uvek zna šta treba obući. Dobra ideja, vidimo se. Kakva zabrinutost oko odeće. Tamo će biti jagoda, sladoleda, kolačića, a da ne pominjemo lizalice. Lizalice. Ne možeš da ideš na bal tako obučen. Pa kako da se obučem, sinko? A morat ćeš da se središ. Treba nam dosta materijala za tebe. Pepi, vidi šta sam pronašao. Pera plave ptice. One su tako lepa. Možemo da napravimo divan ogrtač, Pip? Misliš, Fifi? Da! Otići ću da kupim malo trake u cvetnoj prodavnici, da mogu da povežem pera i napravim ti ogrtač. Da li si odlučila šta ćeš da obučeš na cvetnom balu, Fifi? Ne mogu ništa da uradim dok ne napravim Pipov ogrtač. Popi, treba mi malo plave... Plave šta, Fifi? To je lepo i svileno. Noćna haljina! Ne, nosiš je u svojoj kosi. Znam, šnala za kosu. Nije, to je stvar po kojoj sam došla za Pipa. Da li ti znaš? A, traka! Naravno. Hvala ti. Potrebno mi je malo materijala, Popi. U stvari mnogo materijala. To je iznenađenje za sporok. Nadam se da je lepo iznenađenje, Stingo. Osine mi časti, to jeste jako lepo iznenađenje. To košta jedan cvetni novčić, Stingo. Da li izgledam lepo, Stingo? Ne, ali te barem prekriva celog. Ede, hoćeš da plešeš sa mnom, Stingo? Ej, ja ne plešem sa pužem. Moramo da vežbamo, inače nećemo znati da igramo na balu. Dobro onda. Hop,
O, Fifi, bliži se vreme bala, a mi još uvek nismo počeli da pravimo ogrtač. Ne brini, Pip. Ne treba nam mnogo vremena da zavežemo pera. Ba! Toliko ti hvala, Fifi. Vidimo se na cvetnom balu. Zdravo, zgodni, šarmantni prinče. Jo, šarenik, veletariće, trebala si da vidiš Narcisinu haljinu, sjajna je. Moram da krenem i spremim se za današnji bal. Izvini, sad žurim, moram da idem odmah. Tolika briga oko odeće je smešna. Važno je ono što osjećaš iznutra. Ali ako se svi toliko trude, možda bih mogla i ja da pokušam. Ali ja nemam šta da obučem za bal osim mojih farmerki. Mirisnih milatica. Imam jednu fantastičnu cvetnu ideju. Potrudila. Hvala, Narcisa. Ti izgledaš predivno takođe. Molim vas, da li ste za ples, princezo Fifi? Sa zadovoljstvom, Pip šarmantni prinče. Gde idete vas dvojica? Kući. Ja sam se prejeo. I ja. Malo mi je muka. Da niste bili tako pohlepni, mogli ste da ostanete celu noć. Svi vi izgledate zaista predivno. Ali medalja za najbolji kostim ide Pipu, šarmantnom princu. Za njegov divan plavi ogrtač. Bravo! Hvala ti, teta Lalo. Da, ali to nije bilo Fifi. Ja ne bi imao šta da obučem za večerašnje takmičenje. Tako da ću svoju medalju dati Fifi, ne zaboravi me. Ona je najbolji cvetić na balu. Pip, bravo! Bravo! Bravo, Pip! Ljubi! Ura! Zdravo!